te zaboraví neču, mada ja znam da nisi pored mene. Nikada te zaboraví neču, mada ja znam da tebe više nema. Zanimljivo je to što je John Lennon svojevremeno izjavio da ga najbolja muzička forma je single pesma, a to znači pesma od 3 minuta. Prema tome, sažeti nešto što bi čovjek mogao da razlaže i raspreda na, ne znam, 20 minuta, na 30 minuta, sažeti sve u 3 minuta, kaže, to je vrhunsko majstorstvo. Otprilike kao što pisci kažu da zapravo u pripovedi se sve vidi. Ili se zna da se napiše, ili se ne zna da se napiše. Poznato je da iz laboratorije Vranešević izleću mnoge ptičice umilna zvuk, a ptica mora umilno i da peva. Pa makar to bilo i za reklamni spot, i za spot, i za pozorišnu predstavu, i za TV seriju, i za film. I da ne nabrajamo dalje, jer svako bi se na mom mestu umorio kada bi nabrajao ono što su braća Vranešević uradila za muziku kada je u pitanju muzičko-scenska delatnost. Naš sagovornik je Peđa Vranešević. Peđa, kako se osjećate kada vam je nešto nametnuto, kada morate da uradite muziku za reklamu, recimo, ili za pozorišnu predstavu? To je ipak neko opterećenje. Umetnik je po meni predodređen da stvara sam po sebi. Znate kako se osjeća? Prvo se osjeća loše, naravno, misleći da tu ne može ništa da da. Međutim, vrlo često se događa da ograničenja čoveka nateraju da bude na izvestan način ozbiljniji i zapravo vredniji nego što bi inače bio. Tako da, to je jako teško reći zapravo. U principu, sve može da bude izazov, pa čak i kada je nešto žestoko naručeno i kad se čovek osjeća kao da ništa tu sad ne može ni da uradi, baš ponekad za inat čovjek napravi bolje nego što bi napravio da je potpuno slobodan. Zašto me vređaš, draga, kad si idol moj? I zašto vređaš moje nade? Zašto me vređaš, draga, kad si život moj? Ljubavi moja, ne zaboravi dane naše ljubavi, ne zaboravi tihe reči srcama, ne zaboravi tihi šama, volim te, ljubavi. Naš sagovornik je Peđa Vranešević. To ipak mora da bude filigranski rad, jer zna se koliko traje reklama, zna se koliko traje određena sekvenca u pozorištu i na filmu. A to je malte ne ravno nekom digitalnom sistemu. Jeste, tu je jedini problem to što zapravo čovjek mora u 15 sekundi da sažme nešto što bi se inače moglo terati po 3 minuta. Znači, celu jednu, celu jednu maltene, konstrukciju tipa, da ima svoj harmonski, dramaturški, melodijski i tako dalje rasplet, sve to mora da se dogodi u par sekundi, kod reklame, ako govorimo o reklame. Međutim, šta je tu zanimljivo s druge strane? Zanimljivo je to što je John Lennon svojevremeno izjavio da ga najbolja muzička forma je single pesma, a to znači pesma od 3 minuta. Prema tome,
sažeti nešto što bi čovjek mogao da razlaže i raspreda na, ne znam, 20 minuta, na 30 minuta, sažeti sve u 3 minuta, kaže, to je vrhunsko majstorstvo. Otprilike kao što pisci kažu da zapravo u pripovedi se sve vidi. Ili se zna da se napiše, ili se ne zna da se napiše. Neki rukopisi se čitaju, a neki ne. Šta poručiti onima koji imaju nameru da krenu stopama braće Vranešević? Da li da se odmah okanu tog posla ili... da će se užasno namučiti. Ono, bit će previše rada, a premalo zadovoljstva. Hvala puno. Molim. Vrlo često se događa da ograničenja... čoveka nateraju da bude na izvestan način ozbiljniji i zapravo vredniji nego što bi inače bio. Tako da, to je jako teško reći zapravo. U principu, sve može da bude izazov, pa čak i kada je nešto žestoko naručeno i kad se čovek osjeća kao da ništa tu sad ne može ni da uradi, ponekad za inat čovjek napravi bolje nego što bi napravio da je potpuno slobodan. Zašto me vređaš, draga, kad si idol moj? I zašto vređaš moje nade? Zašto me vređaš, draga, kad si život moj? Ljubavi moja, vređaš me, draga, ali moje srce prašta, ljubavi moja, gde si uspomeno tu. To je zato što si bila moja radost.